Svakog dana od 12 do 13 sati na Trgu pirotskih ratnika održavaju se javni treninzi iz različitih sportova u sklopu manifestacije Sportski izazov. Projektom se kroz vežbe i sportska dešavanja za sve generacije promoviše zdrav način života. Danas je održan javni trening rukometa. Trener ženskog rukometnog kluba Pirot Nina Tošić kaže da je Sportski izazov jedan vid promocije rukometa. Dobro je što mlade i buduće nade rukometa imaju priliku da upoznaju rukometašice koje igraju u prvom timu. Trener u omladinskom rukometnom klubu Pirot Dragan Stanković kaže da je Pirot bio i da će se truditi da ostane grad rukometa. Drago mi je da se ovo ustalilo i da je svake godine tako, naravno ovoga puta bez tog nekog takmičarskog dela. Mi sportisti smo navikli da se takmičimo, ali iskoristit ćemo ovaj dan za promociju rukometa, da pokažemo dečici i šetačima da vide kako je to lep sport i da nam se to pridruže. Ja kažem, bitno je da se deca bave sportom, ne mora rukometom, imaju to dosta programa u gradu, imaju dosta klubova i da nam je neka zajednički interes i cilj da mi decu privučemo sportu, da ih sklonimo sa ulica. Pirot je bio rukometni grad, Pirot i dalje može da bude rukometni grad. Fantastična manifestacija gde bi deca na kraju videla da je rukomet jedna plemenita veština, da je na prvom mestu sport, a posle snaga. Tako da ova manifestacija, zahvaljujući Olimpijskom komitetu i gradu Pirotu, kome se zahvaljujem, pokazali su još jednom da je za rukomet veliko interesovanje vlada u Pirotu i ako ovako budemo nastavili i radili, možemo se nadati povratku rukometa na stare slave. Narednih dana biće održani treninzi biciklizma, stonog tenisa, fudbala, košarke, ritmičke gimnastike, odbojke, atletike i gimnastike. Interesovanje za trening sa rukometašicama i rukometašima je veliko. Trenirala sam i mnogo mi se lepo činim, mnogo volim rukomet da igram, mnogo mi je zabavno. Hoćeš možda sutra da se baviš rukometom, da nastaviš sa treninzima? Da. Bavim se rukometom dosta dugo i jako mi znači fizička aktivnost, zato što ponekad nemam toliko vremena da izađem napolje da se igram sa drugarima i onda odem na rukomet i protrčim se. Sportski izazov organizuju Olimpijski komitet Srbije i grad Pirot tokom trajanja Evropske nedelje sporta koja se održava od 23. do 30. septembra. Realizuje se uz poštovanje svih propisanih mera zaštite.